Sara, dobar dan, kako si? Dobar dan, okej sam. Okej si, šta to znači, šta fali? Pa fali malo zdravstvenih problema, ali ovako sam okej. Kako zdravstvenih problema, kad ja vidiš, sijaš, prelepa si, nasmejana, srećna? Pa srećna sam, mislim, imam porodicu, lepo mi u životu, ali zdravlje mi malo nije okej, tako da, valjda će sve to biti bolje. Ti voliš uopšte da izbacuješ neke gole slike, provokatne slike, da kažem? Ne volim, ja gole slike. Naprimjer, stigao mi je komentar na TikToku u fazonu, pa ti se uopšte ne skidaš. Pa naravno da se ne skidam. Prvo, mislim, ja nisam sponzoruša da se skidam, da vi gledate moje telo. Po drugo, imam porodicu, imam brata, imam majku, imam sestru. A kako to moguće sada si se setila da imaš celu porodicu, a u eliti si radila što si radila? A šta sam ja to radila zvanično u eliti? Pa videli smo neke vatanje sa nekim učesnicima tamo, pa onda neke svađe, neke kuće, pa i tako da. Pa svađe nije isto ko da se skineš i da s nekim spavaš u krevet. To meni nije isto. Ja ću da se svađam, ja na sebe ne dam i neću nikad na sebe dati. Sam uvijek bila tako. A te priče što ljudi su pisali i rekli o tebi, da li je to opšte istina da ti si se bavila neke posao kao sa 12 godina sa kriminalnim ljudima? Da, to je istina. A zašto? Zašto ti si sa 12 godina odlučila opšte da se baviš time? Pa zato pošto ja sam živjela sam u to naselje gde sam ja upoznala vođu tog klana. Gde smo se mi zavoljeli i... Sa 12 godina? Da. Zagotivili smo se, počeli smo kao da se vozikavamo autima, gledala sam šta rade, ovo ono. Pa si video pare, pa si video lep život. Mislim, tad nisam gledala neke te ružne trenutke, da se sve dešava pored svih tih para i lepog života. I ono, uvijek sam bila luda. Ja sam bila luda na mog oca, tako da nešto me tu tako privuklo. To je bilo to. A gde su ti bili porodica ili brata, majka i tako da? Gde su ti bili cela porodica? Svi su bili tu gde sam i ja bila. A šta su rekli? Oni nisu znali uopšte? Ne, oni nisu znali. To sam upitao i u prethodni intervju. Ja sam rekla da tad nisu znali, kasnije su saznali. Pošto sam kasnije nosila i pancire i svašta, tako da su kasnije su saznali. Ispričala sam im kako stoje stvari, šta se dešava. Ali to je bilo već kasnije, kad sam imala oko 16-17 godina. I šta su rekli kad su saznali da ti si, da kažemo, fastički 4-5 godina se bavila nekim, da kažemo, nedozvoljene stvari? Pa ne mogu ništa sigurno dobro da mi kažu o tome, ali ono nisu mogli ni da me zaustave zato pošto sam ja vrlo uporna osoba. Mislim, ne možeš meni da kažeš prekini. Ja ako hoću da prekinem, ja ću sama da prekinem. Znači ne može da me natera Bog da se spusti na zemlju da mi kaže alo, izađi, ja ne bi zašla, jer sam ja ta osoba. A u Švedskoj gde si bila? Da li postoji zakon za maloletne osobe? Postoji, da. A da li, zašto oni nisu, na primjer, tebe vaspitali na taj način da ti, da kažemo, prijavi, da ti prijave tamo? Misliš na socijalu i da, to, socijalni pomoć. Da, socijalna, ja sam bila prijavljena više puta, imala sam i testove za drogu svake nedelje, svaki dan ostavljam mokraću i sve, i tali su da me smeste u kao zatvor za mlađe od 18, ali to je bilo, znači to nam je stiglo pismo, otišli smo na razgovor da su meni rekli mi nju ne možemo da smestimo zbog toga pošto bi ona tu unutra bila vođa i druga deca bi se plašila i ne bi imali svoj mir tamo. Da. I onda su je hteli da te sklone samo. Da, onda su mi rekli, znači, način ti je jedino da odeš iz Švedske na par meseci da se skloniš odavde, jer mi ne možemo da stavimo u zatvor zbog toga, jer bi ti tamo plašila bi se druga deca. Dobro, da li sada si shvatila sve što si uradila da je to loše, uključila si sada da se promeniš i da ideš u dobrim stopalama?
Da, shvatila sam da je to mnogo loše, zato sam i ušla u elitu da ispričam drugima da to u stvari nije uopšte neki bajan život, da to nije ništa lepo. Lepo ti je u trenutku kad vidiš pare, zjebancije, putovanja, zezanja, ali kad doživiš te neke druge stvari, evo naježi se, kad doživiš te neke druge stvari, kad vidiš šta ti moraš da radiš, šta moraš sve da gledaš, šta se, sa čime ti moraš na kraju dana da legneš u krevet, razumeš i da razmišljaš o svemu tome, uopšte taj život nije lep i niko ne bi predložilo da uopšte ulazi u taj život, a kamoli ne žena. Znači da ti si se promenila. Ja sam se promenila, da, evo istina. Ti si se promenila na bolje, jel? Da. Znači, koliko imaš sad godina? 20. Da. Uf, mlada si još i dalje. Mlada i luda. Da. Majka mi je ovde, tako da sam trenutno ovde, naravno ću se vratiti u Švedsku, mislim, ja tamo živim, tamo sam rođena, imam švedske papire. Imaš papire ili državljanstvo? Naravno, sve imam, tamo sam rođena, tamo sam cao živim. Znači, te priče što ljudi kažu da ti si proterana, ne smeš da se vratiš tamo, nije istina? Nije istina, ne. Da li ti kriješ nešto? Ne, ja ne krijem ništa. Što ne odeš tamo tipa na nedelju dana dva? Pa ja ću da odem na nedelju dva dana, samo ne znam tačno kad. Na taj odgovor neću odgovarati. Znači da je nešto strašno. Da li, pošto ljudi meni kažu, ošuška se, da li si pokrala nešto? Da li su našli kod tebe droga? Da li su našli oružje? Pa ovako ni na te stvari ne bi odgovarala, mislim... Ne mogu da odgovorim stvarno ta pitanja, ja sam rekla da sam se bavila čime sam se bavila, vrlo logično da se kod mene svašta nalazilo, a sad ulazim u detalje neke, ne mogu sad. Da, da li sada dođe sumnje da si proterana i da si bežala odande? Ne, ja nisam bežala, ne, ja nisam proterana, ja ću da se vratim u Švedsku, ja sam tamo kupila svoj stan u centru grada, tako da... Odakle ti pare? A? Odakle ti pare? Po tog života što sam živjela pre. Ne misliš da te pare su još, da su loše pare, možeš uopšte da vratiš taj stan u humanitarnu svrhu? Ja taj stan imam. Pa možeš da vratiš, zato što to su crne pare, loše pare. Ali ima način na koji možeš da obaviš te stvari na drugi način. Dobro, samo da se nasmijemo malo, da ne bude nešto. Reci nama sada, kako izgleda ta kuća? U Šimanovcima tamo, kako izgleda ta kuća gde borave elitarima, ako tako se kaže? Misliš da smo bili u karantinu? Ne karantin, kuća. Aha, pa... Možeš i karantin, možeš i odande mislim, da kaneš. Mislim, pa karantin, hotel... To je hotel? To je hotel neki, to je soba, bukvalno malecna sobica gde smo spavali po dvoje. Zatvorena, zaključaju nas, donose nam hranu, kiselu vodu i to je to. Niste smeli da jedete, da pijete šta god želite? Sobzirom da je to je hotel, mora da bude ketering. Ako ćemo iskreno, ja sam sakrila flašu tekile meni, ja sam unela za sebe, ali ne sme, ne. Oni tu donose hranu, u neko vrijeme ti stiže doručak, ručak večer, to ti je to. Samo što, mislim, mene, brate, ono, baš uvatila panika, bilo je baš zatvoren prostor, ne puštaju nas da izađemo, zaključili smo u sobama, ja sam počela da lupam po vratima, rekao, ljudi, ja moram negdje da uzem vazduh, mi se stvarno ne mogu ovdje više da sedim. Pa, prozor, nisu bili prozori. Jesu, prozori, ali ja sam imala neku sobu da nikog ne vidimo, vi ostali su mogli nekako i da se vide, pa su pričali preko prozora, ja sam gledala u neko dvorište dole, ne znam, ja sam sa kućetom nekim pričala dole. Tako da... Bili ste zatvoreni koliko dugo? Pa, sad ću ti kažem, od jedan do... Do sljedećeg dana? Do sljedećeg dana, da. Od jedan popodne do sljedećeg dana. Sljedećeg dana, kada oni su vame... Pa, oko dva popodne, ja mislim da smo mi krenuli odatle, pošto nismo imali telefona i nesrećam sam. Mislim da je bilo oko dva, oko jedan su nam ušli u sobu, rekli da budemo gotovi. Tako da smo krenuli, ja mislim, oko dva... I onda smo otišli za Šimanovce, gde su nastavili u neku veliku, kao salu.
I tu je bilo šminkanje, kosa, ovo, ono, pa ulazi prva grupa, treća, četvrta, peta, ja sam bila peta, sam bila zadnja. Znači tu je bilo jedan sto, jedna klupa, to je bilo to, je ogromna sala. I ono, mislim, mi smo ja što sam bila u zadnjoj grupi, sam bukvalno bila tamo 12 sati. Na kraj sam našla dva bijela džaka, ušla sam u jedan bijeli džak, drugi sam stavila ispod sebe, ja sam prispavala 3 sata dok mi nisu probudili i rekli ulaziš sad, jer nismo imali, donili su nam sandviče jednom samo, za svih tih 12 sati smo dobili jedan sandvič. I na kraj nismo imali ni vode, ni ništa, tako da stvarno katastrofa, to je bilo malo naporno. Iskreno. Jako bilo naporno, jel? Da, to je bilo malo naporno, da. Da li ljudi su kukali? Pošto jo, mnogi su kukali tamo, da jesu, baš su mnogi kukali. Pustite nas u WC i kao gladi. Nije bilo ni WC ništa. U WC nema sali, moraju da te puste obezbeđenje da izađeš da bi ušao u WC. Znači, vi ste... I, na primjer, da kažem isto, ja sam dobila, mislim, taj dan meni ono... curi menstruacija, ja zovem, molim za tampone, čekam tampone sat vremena, 3 puta ih zovem da mi daju tampone. Ono, moram da idem u WC da ih menjam, oni mi kažu ne možeš da izađeš sad u WC, ja kažem, druže, to mi zove, ja moram da izađem, mislim, da mi pokrvari se, ne kapiram. Au, da. Ovo što kažeš, ljudi, niko ne zna. Kako apsolutno to izgleda, neki misli da to je raj. Da li ti bi pustila, na primjer, tvoju čerku, sina i bilo šta, člana tvoje porodice, da ulazi u elitu, na primjer? Pa iskreno, na svega toga što si doživjela. Sad sam bila, na tvoji Google. Ne bi pustila, zato pošto tamo su sve budale, ono su sve pacijenti. Meni ono malo mučenje psihički, da prodavnica radi tipa 40 sat vremena, a ima nas 60 nešto ljudi, ko ne stigne da kupi hranu, ostaje bez hrane nedelju dana, šporet radi nekih 40 minuta na dan. 40 minuta? Pa tako nešto prilike, ne znam tačno. Ko su ovakvi prvi taj skuva sebi, ostale mi jedemo majonez i hleba po ceo dan. Spavanje imamo, mislim, ukupno po 4-5 sati maks na dan, mislim, to trebaš da izdržu zdrav, znači zdravlje ti propada, psihički propada. A ne kuvate kafu, ne pijete kafu? Pa ja kafu ne pijem, na primjer. Ne, na primjer ja volim to da pijem, ukoliko pa ulazim tamo neću imati... Pa ima onaj auto, naš aparat, onaj za hladnu i vruću vodu, stavio onaj kao 3-1 i... Samo 3-1 može to, ne može one jake kafe, tipa... Može, ako vratiš da stigneš do šporeta, da. Ali to 40 minuta, to je malo. Pa malo, na primjer, završi se u 6 ujutro emisija, imamo spavanje do pola 11, ustajemo, ti ako hoćeš nešto da jedeš, ti moraš da sad čekaš da se šporet upali, da bi ti sebi spremio, dok se šporet upali, to je već 8 sati, što ti imaš, koliko ti imaš da spavaš, to 2 sata. Ako ja razumem lepo, vi idete da spavate u pola 6. U pola šest do šest se završava emisija. Od tad imamo spavanje do pola 11. Od šest idete da spavate, da. I onda se pobudite u pola 11. To znači 5,5 sati vi spavate, da. I šporec kad krene da radi. Kad kreće, da. Nemam pojma, nisam skuvala ništa nijedno. Zato pošto svi uvek zauzmu šporec prvi, ko stigne da skuva, taj skuva. Da, kad krene šporet... A ne radi nešto dugo šporet, ne. Kratko vreme radi šporet i možda 2 puta na dan. Dva puta na dan? Tako, ne znam tačno. Znači, ko ne stiže da kupuje bilo šta u prodavnicu? Nema hrane nedelju dana i onda mora da ide da moli ljudi da kupi tipa sad paketu cigara koje mi plaćamo u prodavnici, na primjer 350 dinara. Ja ću sad da prodam tebi 1000, pošto ti nemaš ništa. I tako ljudi ostaju bez para, nemoj posle za žurku i tako dalje. Ali za žurku vam deluje neki 500 dinara, ako se ne vara? Ne, 300 dinara se dobio. 300 dinara. A hrana tamo za žurku koliko košta? Pa palačinke su, ja mislim, koliko? 100-150 dinara. Ja sam kupila taj dan kad sam trebala dobiti, kad sam dobila taj epi napad. Ja sam uzela 2 pakovanja palačinka, ne sećam se koliko je bilo, zato pošto nisam bila pod svesti uopšte. Da, ali vidim da postoji neku hranu tu, ljudi jedu kao kineski. Pa to su špagete neke, pa oko 200 dinara, 150 kako, ne znam. A kako ljudi onda guraju do kraja kada
toliko stvari, da kažemo... Pa ulaze u budžet sa drugim ljudima, skupe se njih četvoro, pa skupe pare, pa kupe svi zajedno, pa dele, pa tako. Znači... Pa se posvađaju, pa poslije da nema hrana, mislim show, show, reality show. Dobro, da li oni kradu, naprimjer, kada ostanu bez hrane? Pa jesi vidio ti moj majonez kad su ukrali, moj majonez, znači ja sam otišao, meni majonez stajao kod kreveta. I ja sam otišla da stavim majonez u frižider 3 minuta da mi se ohladi da napravim sendvič i onaj što je sa Anom Nikolić u vezi, uzem čovjek majonez, brate, kaže mi, brate, prvo se pita, nemoj da mi kradeš majonez, da se tako kukla, brate, znači, majonez mi kradeš, pita, ja ću ti dam, mislim, to je hrana, tuže. Da, sad se namečne pitanje, kako je stiglo do diskvalifikacije? Kako je stiglo, šta je bilo taj dan? Samo ja da kažem ovako, ja žurim malo, na brzinu, žurim, pošto imam druga obaveza, nigde ne piše da sam diskvalifikovana, nigde nema objava da su me izbacili, da su me izglasovali, ništa nema, znači objavljeno, tako da niko još ne zna ništa šta se dešava u vezi mene i Elite. Ali čitali su da si izbačena? Čitali su, a nije Pink nešto izbacio, tako da mogu oni da čitaju, to možeš i ti sad da izbaciš, stara izbačena. Da, a da li si tužena od strane Pink? Ne. Nisu tebe tužili? Ne. Zato što s obzirom kad si izbačena, oni tuže. Druga stvar, da li su tebe vratili? Ali opet kažem, ja ne znam se još ništa, da li su me izbačene ili ne. Dobro, da li su tebe vratili lične stvari? Pa nije me niko zvao, ja sam pozvala sama i rekao sam da dolazim da dolazim po stvari, došla sam nešto pred ponoć, oko 10 uveć i uzala sam stvari, ali pola stvari mi nema. Pola stvari su tebe pokrali, ali vratili su tebi dokumente, telefone i ostalo. Da. Sada Hype televizija izbacila nešto, kažu da ti si rekla da su tebe stavili drogu, da li je to istina? Ja sam bio u realityu, ne branim reality, ali te stvari što ljudi kažu da ne postoji, te droge što stavljaju ili šta, ja nikad nisam... Ne bih baš ulazim na tu temu, ja tad nisam bila pri svesti, meni je samo bilo čudno da se ja napijem od jednog piva, ja sam rekla na Hype televiziji da je vrlo moguće da su mi se pomešali lekovi, pošto su mi u zatvoru dali neke tabletice za smirenje, da se meni pomešalo to sa pićem i da sam zato i dobila taj napad. Da. Znači da nije to što oni su pisali, to je samo oni su pisali možda zaradi neke preglede, zaradi neke bilo šta. Da, reci mi, da li si doživjela, da završimo, intervju vidim da žuriš, da li si doživjela paka od života tamo u Eliti? Pa da kažem, ne baš pakao, ali zdravstvenih problema jesam, mislim oni su se meni borili za život 8 sati da ja preživim. Sad imam strogo mirovanje, juče sam imala EKG glave, čekam rezultate i još neke preglede, pa ćemo da vidimo šta je kako. Ja imam strogo mirovanje, dosta lekova pijem, imam mnogo jake epinapade, imam doživotno zabranjen alkohol da pijem. Ima svašta nešto, ja ću to sve da objavim kako da sve znala. Da, rekla si... da si se borila za život tamo, mogla si da umreš pre nego što da izlaziš? Ne, tamo sam imala 4 epinapada, ali smo se borili za život, pošto 2 dana posle Elite, dobro, sam opet dobila 4 epinapada, posle 5. u hitnoj 6. gdje je meni stalo srce, gdje su se oni meni tad borili za život, pa sam sad. Tu u Eliti sve? To je bilo, znači, prvo u Eliti, pa posle Elite opet. Znači, stalo ti srce tamo? Da. Na to imam i papire i sve, mislim, ko kaže da lažem, pošto vidim u komentari da mnogi pišu da lažem, ne lažem, ima papire, sve ima, sve papire, srce gde staje, kako opet se pomera, kako stane i to je to. Da, mi volimo reality da gledamo, volimo da vas pratimo, svakako nama je drago što taj projekat postoji, ja sam bio jedan od njih, od učesnika reality-a, tako da... Ja nemam ništa protiv, samo ispitujem da vidim, pošto tamo nikad nisam boravio. Pa nemam ni ja ništa protiv njih, stvarno, nego meni je zbog zdravstvenih problema, ja sam morala ja da kapiram, izađem. Da, ja tamo sam nisam boravio. Ja sam gledala godinama i, mislim, zadruga je prebila sad, Elite, ja to gledam godinama i volim i sve, ali ja ali sam... Ali to je to što je bilo, bilo. Dobro, za kraj, da li bi se vratila ukoliko dobiješ ponovo ponudu?
tamo, ili u farmu, ili tamo radiš? Pa to ne bi dodajem, ali vidjet ću. Dobro, hvala ti puno, divno si.